živimo u toj vili. A vidiš da možemo, može nam se da izbacimo, baš se može. Svaki čovjek mora da spava u krevetu, ne na svakom kauču. I kauč je udoban isto kao i moja. A onda ti idi spat na kauču. Ali ja ne radim to što radi ona da bi morala, ona mora jadna, sama si je kriva. A sad vi dvoje ste nju izbacili iz sobe. Ne, svi smo se složili da je to najispravnija odluka, razumiješ, da. Ne znam čime sam ja to zaslužila. Ako ja samo hrčem ili ne znam, ako ja ne znam, tipa pričam u snu ili šta god da je bilo, jel sam ja zaslužila da se to prema meni radi? Te kako privatno vlasništvo odjednom vaša soba? Kako ovo je... Ajmo ja kažem sve iz početka, ajmo iz početka, okej? Ali sad ne treba, jel da? Zato što ne želiš čuti. Ne treba, Ne želiš čuti. Ajmo iz početka, ali nemojte prekidat sad. Meni je iskreno ovo bilo previše. To će ti gledati roditelji, mama, tata, obitelj, da gledaju da sam ja s takvim curama, da ja boravim u kući, meni je ovo sramotno. Ja sam baš prestravljena, znači ovo je katastrofa.